Ogromna školjka, neverovatno. Jo, tu je i biser. Izgleda divno. Nadam se da se može jesti. Možda isto napravljena od želeja? Slatka je. Treba je zagristi. Vraćam se na mjesto. I ja moram pogledati školjku. Jao, stvarno je velika. Kakvi mekani jastuci. Mislim da mogu leći ovdje. O da, baš je zgodno. Mogu malo da odspavam. U pomoć, zatvara se. O ne, školjka me želi pojesti, mamice. Evo me. Čudno, a gdje je Zak otišao? U redu, nema veze, moram se pobrinuti za biser. Super, razbila sam ga na 2 polovine. Ovdje mogu sipati čokoladu. Mislim da će biti baš zgodno. Kako sam pametna. A sad mogu probati. O da, čokolada se odlično slaže sa čokoladom. To je najbolja hrana za danas. Šteta što Zak ne vidi. Svidjelo bi mu se. Šta se to čuje? Liči na Zakov glas. U pomoć! Izvadite me odavde. Zak je postao sirena. Sloboda, ponovo vidim svetlost. Ne snimaj me, Suzy, niko ne sme to da vidi.